Eto, videli smo kako je izgledala sinoć emisija Pinkove zvezdice, a sada je vreme za moju muzičku gošću, to je Tina Ivanović. Tina, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas našla. Veliki pozdrav za sve gledalce. Ono što je tebe zadesilo, da kad poslednjih meseci vodila si životnu bitku, ono što je najvažnije od svega, pobedila si je i sada si evo tu sa nama. Pa hajde da čujemo od tebe neke prve utiske. Kako se sada osjećaš? Sada mogu da kažem, hvala Bogu, super se osjećam i srećna sam što si završila ta, mogu reći, životna agonija koju ne bih poželjela ni jednoj ženi i zato stalno želim da uputim apel svim ženama i svim ljudima da se kontrolišu na vreme, jer uvek kažem šta se na vreme otkrije, to se i leči. U mom slučaju sumnjalo se na zloćudni tumor dojke. Svi rezultati su pokazivali i ukazivali na to. Određene su potrebne operacije i na kraju je sve ispalo kako treba, na vreme otkriveno u početnoj fazi, tako da su sad rezultati dobri. Sada je sve dobro. Hajde samo da se vratimo na početak. Da li si ti imala neke simptome ili si onako otišla na neku rutinsku kontrolu kod svog ljekara? Slučajno sam napipala žlezde ispod pazuha, 3 uvećane limfne žlezde i zbog toga sam otišla najviše kod doktora. Međutim, tako su krenuli svi pregledi i kasnije se otkrilo da imam promenu u dojci. Da. Kada se dogode ovakvi trenuci u životu, onda se uvek desi i to da se shvati da je ipak zdravlje najvažnije. Mi smo svakodnevno suočeni sa raznoraznim stresovima, nervozama i tako dalje, ali tek kada se suočimo sa ovako teškim situacijama, onda shvatimo da nam je to najvažnije. Kako si se ti osjećala kada su ti saopštili tu dijagnozu koja nije nimalo prijatna? Šta ti je bila neka prva reakcija? Prva reakcija, jednostavno sam se zaledila. Nisam verovala da čujem prvo tu reč i sad ne volim da izgovaram to. Zatim razne misli su mi prolazile kroz glavu i na kraju i sa svojim suprugom i sa roditeljima, prijateljima sam se borila da uspem u tome, da izađemo na kraj sa svim tim, u stvari sa bilo čim šta me bude zadesilo. Tako da smo bili spremni na sve. Kažu da je podrška porodice i najbližih u tim trenucima najvažnija. Koliko si je imala ti, pored porodice, i podršku svojih prijatelja i kolega? Kažu da na estradi nema previše prijatelja. U tvom slučaju je bilo kako? Pa u mom slučaju mogu da kažem da se javilo dosta kolega i hvala im na tome. Imala sam punu podršku i njihovu i porodice i mnogih ljudi koji ne poznajem lično. Javljali su se sa svih strana i nudili su svoju pomoć. Zatim od svojih fanova. Sve ih ljubim i pozdravljam i hvala vam beskrajno. I evo sad posle svega ovoga što ti se dogodilo, ti si se vratila poslu, to je najvažnije i kakvi su ti sada planovi? Opet nervoza i stres. Da li si naučila sada tu lekciju da sve te stresovi, sve te neke nevažne brige staviš po strani? Da li je to sada, jer kažu ljudi da i kada se prođe sve, da se ponovo vrati, kada se vrati onom svakodnevnom životu, zaboravi se da treba ipak prvo brinuti o sebi. Tako je. Ja kad sam saznala za tu bolest koju sam imala, rekla sam sebi neću više da se nerviram oko nebitnih stvari, oko gluposti, oko svakakvih situacija koje se svakodnevno dešavaju, svakojaki naslovi u novinama. Ali, Bože moj, živ čovek se na sve navikne, tako i ja, ali mogu da kažem da kako sam ponovo krenula sad sa snimanjima i opet počinju stresovi, ali trudim se
Dobro, mislim da je se ne sada nerviram. ipak najvažnije da razmišljaš o sebi i o svom zdravlju i da sve nekako, i da posao gledaš samo kroz pozitivnu stranu. Zdravlje je najbitnije, ljudi, shvatite. I mislim da negde i možemo sada, evo, svim našim gledalcima da i pošaljemo jednu poruku da treba da se kontrolišu na vreme. Tako je. Svakih 6 meseci, godinu dana, slušala sam i vaš razgovor sa doktorom pre nekih sat vremena i veoma je poučno. Dakle, ono što je najvažnije jeste kontrola i eto vidite da i kada se na vreme kontrolišete, onda može da se sve završi ovako pozitivno i da se izleči. Tina, što se tiče poslovnih planova, kakvi su ti sada planovi? Da li imaš već nešto iskreirano ili si još uvek onako na samom početku? Znaš kako, ja sam još u oktobru tako reći, završila jednu novu pesmu, ali sam sve to odložila zbog poznate situacije. Tako da se sad ta pesma onako privodi kraju, podešava namešta i razmišljam kada ću je izdati. Treba mi još malo vremena. Dobro, do tada, evo mi ćemo čuti jednu tvoju baladu za ovo jutro. Ti ćeš se lepo pripremiti i još jednom ti hvala na gostovanju i još jednom i čestitam ti što si pobedila tu životnu bitku. Hvala vam puno na pozivu i hvala svim gledalcima i veliki pozdrav. Evo, slušat ćemo Tinu uskoro, a do tada Milan Raonić će nam samo kratko reći kakvo će vreme biti danas. Dakle, Milane, kakva je vremenska prognoza? Bolje informacije je da će danas konačno